Dobrodošli u još jednu emisiju muzičke industrije. Uvek imamo zanimljive goste, a danas imamo posebno dobrog gosta, kompozitora Dragana Brajovića Braju, našeg dragog prijatelja, koji će, naravno, kao i svi ovi gosti do sada, pričati na teme o muzičkoj industriji koje su manje poznate, jer obično ljudi kad kažu muzička industrija misle na pevače, šljokice, ne znam, kostimografe, šminku i tako dalje, a ne vide koliki se posao zapravo obavlja iza svega toga i ko sve radi u toj muzičkoj industriji. Tako da ćemo na sve te teme malo raspravljati. Tu je Rodoljub Stojanović, domaćin uz mene, vlasnik Ricom Publishinga i Multimedia Music kompanije. Moj kolega Vladimir Đura i dobrodošao. Bolje vas našao. Kad si krenuo multi, ja sam očekivao milioner. A možda jednog dana. Da. U svakom slučaju, za početak, ti si jedan od naših najuspešnijih kompozitora, verovatno. I tekstopisac, poslednjih 50 godina nema mnogo uspešnijih. Samo tekstopisac. I tekstopisac, naravno, autor velikog broja hitova. Ja mislim da tvojih hitova samo ima preko 100, pretpostavljam. Ne znam koliko si ih upisao samo u Sokoru. Pa znaš kako, ta neka procena šta je hit i koliko... Pa hit je onaj koji kaže pesmu, svi kaže to znam. Postoje evergreen hitovi, postoje pesme koje isprva ne budu ni slušane, a onda napravljaju. Dakle, tako definicija hita je... Recimo, koji je po tebi bio mega hit tvoj najveći? Pa ti si rekao 100, ja bi tako išao do 300 ako bi sve definicije hita. Žuro, teo si da umanjiš vrednost. Ja nikad skroman nisam bio tako. Ne, ali znaš šta je mega hit? Mega hit je, ne znam, kad nešto stvarno svi znaju kao ono... Pa ima stvarno puno takvih. A ja mislim da ima, ti imaš ono stvarno... Da ne nabrajamo stvarno, što da kažem, izgooglajte ljudi. Ma ne, naravno, ti imaš, radio si za sve najveće pevače u čitavom regionu. Đuro, brate. I upravo to je prvo pitanje sada, znači ti si ne samo član Sokoja koji okuplja srpske stvaraoce u našu organizaciju ovde kolektivnu, nego si član i okolnih udruženja u Bosni, udruženja u Hrvatskoj i u Crnoj Gori. Sad, da, razmišljam i da prenesem taj do prava i u Sloveniju. Ali zašto si član sva 4? Zašto nije samo Sokoj bio dovoljan da ti ispuni sve tvoje zahteve? Postoji jedan deo tamnog vilajeta u saradnji tih društava, iskren da budem, i nikad ni meni to nije do kraja bilo jasno, a na ličnom primjeru sam se uverio da je daleko bolje kad imaš direktnu zaštitu. U krajnjim brojevima govoreći, praksa je pokazala i dokazala da postoji razlika. Zašto se ta razlika pojavljuje? Možemo da nagađamo, postoji intencija svakog društva da potencira domaće autorstvo, što je potpuno legitimna stvar i ja bih čak apelovao i da se uključimo i da apelujemo na državu, faktički da pomogne domaće stvaralaštvo na način, možda i ograničavanjem medija poput radija i televizija, makar ono što su Francuzi imali jedan model 50-50, jer pokazuje se vremenom da na mala vrata nam ulazi ta priča o stranoj muzici i mislim da to nije dobro. Generalno nije dobro po kulturi jednog naroda. Francuzi, samo da objasnimo za publiku da oni znaju, Francuzi štite zapravo francuski jezik. Oni traže da na francuskom budu pevane pesme 50% u svim medijima, a sve ostale drugih 50%. Dobro, to je jedna forma kojom su oni zadovoljili u stvari ovo o čemu ja pričam, a to je zaštite nacionalnog, naravno, mnogo je lakše to kroz formu zaštite jezičkog područja nego nacionalnog, jer se svi nešto plaše od to nekog nacionalnog koncepta. Ovo sva društva gde si ti su isti jezik u stvari, tako da to je zgodno. Tako da, ja sam, kažem, iz razloga proste reprodukcije shvatio da je bolje da budem član pojedinačno u svim tim društvima nego da me Sokoj štiti za ceo svet. Da, ovih dana se pokrenula baš upravo ta inicijativa od strane Privredne komore Srbije, koja je okupila sva esnafska udruženja koja se tiču kreativne industrije i pokušava država upravo da da tu vrstu podsticaja koja će ići u tom pravcu da se to naše domaće govorno područje na taj način kroz medije prikaže. Jer definitivno pokazatelji svih kolektivnih društava ukazuju na to da je veliki porast
inostrane muzike. Ja lično nemam ništa protiv, ali takođe jesam zagovornik, pošto sam i domaći publisher, da domaći autori moraju da imaju svoj prostor. Nekako se učinilo u jednom trenutku da sa urednicima mnogo više i mnogo im je lakše bilo da krenu sa tom produkcijom nekom drugom nego sa domaćom produkcijom, koja je možda tu kriv, da li tu postoji neki animozitet ili neka druga prepreka, barijera, da bi se uopšte ta domaća muzika što više promovisala kroz medije. Znaš šta, mislim, mi možemo o raznim nekim aspektima da pričamo kad šta može, ne može, ima, mora ili ne mora. Neke stvari bi morale da budu pod mora. A ovo je upravo ta stvar. I ono što ja predlažem nije vezano nikako za vrstu muzike kojom bi se to kojom bi se ti mediji obavezali da reprodukuju, nego samo faktički da se vodi pod domaće stvaralaštvo. Dakle, sasvim je svejedno koja je uređivačka politika tog medija. Da li će puštati Mokranjca ili će puštati neku muziku ne stariju od mesec dana. Dakle, potpuno meni relevantno to. Bitno je ta intencija, jer je očigledno da globalizam ulazi i ovde na sva vrata. Imamo jako pogubne primere iz Poljske, ti to bolje znaš nego ja, to je kod njih. Iz Rumunije takođe. Tako, ali to je nešto što u Poljskoj je to bilo nekako očigledno i objašnjavalo se tim dugim životom iza gvozdene zavese, pa su kao bili željni svega toga i okej, oni su već negde krajem 2008-2009 došli na 67-33 u korist inostrane muzike. Tako da taj scenario kom odolevaju ove balkanske zemlje iz prosto jednog potpuno drugačijeg sklopa mentalnog i nasleđa na kraju krajeva koje imamo, dakle tu mislim na nas, na Turke, na Grke, na naravno celu bivšu Jugoslaviju, Bosnu. Mi imamo to kao nekakvo, nam je u genima ta želja da očuvamo i da slušamo svoje i da se uz to, što kažu ljudi, lakše napijemo, gdje ćeš se napit, razumeš, uz Metaliku, to je ta priča. Tako da nas čuva prosto to neko nasleđe. Ali vremenom i to nasleđe bledi na neki način nekom instrukcijom koja očigledno dolazi iz Evropskog centra i sve se globalizuje, pa tako i muzika. Vlasnici medija, zapravo najveći su neke multinacionalne kompanije koje zapravo imaju jako mnogo novca, a često su baš tog anglosaksonskog porekla, tako da je engleska, američka muzika mnogo prisutnija nego sve ostale. Pa dobro, to je naravno taj jezik koji je 906. za malo izgubio primat u Sjedinjenim Američkih Država, za ovo bude nemački taj na kom će se pevati danas, ali logična je ta priča, ali to je priča ono kao jedan svet, jedna vlada, mislim da ne ulazimo u taj deo priče, ali svakako da kad si već rekao da velike multinacionalne kompanije drže, one ne drže samo većinu procenata vlasničkih udela u tim kompanijama, nego u svim kompanijama sveta. Dakle, oni imaju mnogo više novca da promovišu tu muziku nego što neka srpska produkcija ima da promoviše svoju. Sve ti ide u pravcu da ti imaš faktički jednu finansijsko informacionu elitu čije kompanije u stvari kontrolišu bukvalno i imaju neku intenciju da kontrolišu vlasništvo svega na ovom svetu. Dakle, tu mislim na fondove kao što je Vanguard, kao što je, ne znam, BlackRock i još par njih, faktički imaju udele u svakom proizvodu od hrane koji se uhvatimo, da li je to ono kao Coca-Cola, čokolada, testenina, ili je to udeo u filmskoj industriji, ili je to udeo u garderobi, ili u hemijskoj industriji, ili u farmaciji. Ili u muzici koja im je jako bitna. Dakle, jasna je nama ta intencija. Ono što mi možemo da uradimo, ovo je super što je Rođe rekao da se razmišlja o tome na nivou Privredne komore i države, i bilo bi mi jako značajno da znam da to može da se izgura. To je jako važno. Da, izvini. Ja bi ovu celu stvar vratio na muzičku industriju u Srbiji. Mi smo svedoci već godinama, pa naročito od raspada bivše države, da postoje elementi muzičke industrije, ali nikad muzička industrija nije bila jedinstvena i onako organizovana kako je to svuda u svetu. Negde je
u našem bližem okruženju Hrvatska možda i jedina država koja je pokušala isto tako da napravi neki približno isti okvir, ali i dalje ne postoji to jedinstvo svih ljudi iz muzičke industrije, nego se svi negde opredeljuju po nekim, ajde da kažem, boksovima. Ovi su ovi, ovi su ovi, ovi su ovi. Da ne pričam i o žanrovima muzike, da ne pričam i o produkcijama, da ne pričamo i o studijima i svima ostalom. Znači, ja kada sam krenuo pre 20 i više godina ozbiljno da se bavim, kada sam otišao prvi put u London i tamo stekao prva znanja u muzičkoj industriji, mene su naučili da postoji katalog koji se sastoji iz dve podele, a to je klasika i džez i pop. Znači, to je sve ostalo je pop muzika. Zašto taj element po tebi možda ne može da se ovde kod nas uklopi? Da li imaš neku tu viziju? Šta se tu dešava? Opet moramo se vratimo na arhetip stanovnika ovih prostora. Mi se delimo po svim mogućim osnovama, od toga da li si Zvezda, Partizan, danas da li si vakser ili antivakser, dakle viš nama je jako lako podvaliti podelu, da li jedeš burek ili jedeš kiflu, dakle mi smo fenomen koji može da iznedri 1000 načina da se podeli, pa tako i muzika. Dakle, ja kad sam imao 17 godina, da me je bilo strašno da se družimo s nekim koji je slušao na rođake, to je bio takav moment, ali to su neke stvari koje su duboko uvrežene u bukvalno arhetip. Počinje da sumnja da je to genetska stvar kod svih nas, ali opet s druge strane, svaka priča ima dve strane, lik i lik u ogledalu, tako da vrati se to i na neki bolji način. Da li možemo da se oko toga svega dogovorimo? Očigledno da ne možemo. Imaš situaciju, pomenuo si Hrvatsku, koja, slažem se, daleko najbolje i organizovana bila po sistemu zaštite autorskih prava i gledali smo u nju, ja i kad sam bio član upravnog odbora i potpredsjednik upravnog odbora, ugledali smo se na Marčicovu organizaciju i na uopšte sve što su oni uspeli da urade po pitanju, s tim da su imali veliku sreću da je Josipović, tadašnji predsjednik, mnogo ranije kao član te iste organizacije napravio preduslove da se zakonski to navede na vodenicu zaštite autorskih prava, tako da je Josipović veliku ulogu odigrao, što znate vas dvojica, još 90. godina, a onda je to tih 2000-ih materializovano kroz konkretnu strukturu da je država rešavala promptno zahteve autora koji ne plaćaju, korisnika koji ne plaćaju korišćenje autorskih dela i tako dalje. To je nama bio stvarno svetionik, daleko su ispred nas bili. Moram reći da smo imali kao društvo podršku od njih za svake moguće akcije prema evropskim organizacijama i svetskoj prema CISAK-u i da je ta saradnja, recimo, između društva bila uvek na dobrom nivou. Međutim, Hrvati imaju nešto što se meni ne dopada, ali to nema veze sa HD Zampom, u krajnju ruku ima veze sa očigledno nekom politikom, a to je da su mislili da mogu da, tako što će skrajnuti isprva srpsku muziku, a kasnije i bosansku, sa svojih medija, da će time rešiti problem koji smo startno pričali o zaštiti domaćeg autorstva, međutim dobili su jedan bumerang koji se zove digitalija, na koji su verovatno malo računali tada kad su postavljali doktrinu koja je, nažalost, važeća maltene i do dan danas, a to je ništa, ono kao malo ili zero uticaja iz susednih država. Dobili su noć, dobili su izvođenje javno, kroz lokale, kroz kafane i ti apsolutno, to shvatio još pre 7-8 godina, ti ne možeš da čuješ u Hrvatskoj skoro nigde hrvatsku muziku kad ideš u grad. Sve ono što slušaš ceo dan sa medija, ti to ne možeš uveče da čuješ u lajvu, nego slušaš prvo muziku iz Srbije. To nisam znao, ali je zanimljivo. Mnogo je interesantan je taj prelazak iz 90-ih u 2000-te gde smo imali poplavu, naročito kad se ovde odvijela ozbiljna jedna priča vezano za pirateriju u Srbiji, gde smo dobijali gomilu tih nekih zvezda, naročito kad su u pitanju ženski izvođači, gde su se pojavljivali maltene na mesečnom nivou nova zvezda. Sad u jednom trenutku kada je srpska produkcija, naročito pop muzike, krenula da pokazuje svoje najbolje
korake i da pravi najbolje korake i da pokazuje svoju najbolju scenu, desilo se da smo ih jednostavno prešišali. U produkcijskom smislu, u smislu aranžmana, u smislu da koliko god ja recimo ne volim određenu vrstu muzike, moram da primetim da je produkcija u odnosu na hrvatsku produkciju jedno 20 godina ispred. Boravići na određenim festivalima u Hrvatskoj, kao gost, sam shvatio da su oni ostali negde u 85. Po pitanju produkcije. Ima samo određenih izvođača, da ih ne nabrojim, možda ih je 5 vrhunskih izvođača, ne bih ih sad navodio u emisiji. Pa njima vrhunac produkcije Rajko Dujmić, pop ideologija koju on formulisu, mislim, smatruju da je to ono što narod treba slušati. Ali sama produkcija, osim tih 5 vrhunskih izvođača, svi ostali su ostali dalje u 84. 5. Pa ja malo drugačije to vidim. Mi jesmo, pa možda ta neka baš moja generacija autorska, gde su bili, govorim sada o aranžerima, jer to je tema je najviše konkretno vezana, jer kod nas je to tako, u svetu je postoje ti šerovi kompozitori, to su pisarci i producenti. Kod nas je to malo drugačije, mi smo jedna od posljednjih zemalja koja se drži ex-jugoslovenskog modela, gde u tom šeru po principu 50-25-25 i uključeni aranžeri. Sad, ovo je tema. U toj nekoj mojoj generaciji, pa možda bih najpre pomenuo svog najbližeg saradnika, Dejana Abadića, ali naravno i Aleka i Aleksova i Tragovce i ima tu još ljudi koji su stvarno pomerali stvari u produkcijskom smislu u recimo Saša Habić, koji je jedan od naših najvećih producenata, on se uopšte ne računa u Sokoju kao neka vrsta autora, ne znam, možda kao aranžer, da. Saša Habić je bio zvezda svog vremena, prosto to su neki ljudi koji su došli 20 godina ali digao je produkcijski nivo. I on je deo jugoslovenske te priče. Pričamo o trenutku kad smo se razdvojili, kada su oni Hrvati neosporno imali te anale, koji ja uvek kažem imaju veze sa stanjem. Muzika uvek odraz države. Ovo je bilo neki naboj energije u njihovoj neovisnosti i tako dalje i bla bla, kako su oni već svoj 1000-ljetni san dosanjali. Pa je onda naravno i ta muzika imala neku tu, da se kažem, možda na prvu nevidljivu energiju, ali energiju koja je izlazila kroz kreativnost, kroz oni stvarno su tih 90-ih imali neki zvuk kome smo svi mi negde težili, slušali, osluškivali kako oni to, šta rade, gde rade. Međutim, to se sve okrenulo početkom 2000-ih i kod nas je institucionalizovan pristup muzici na jedan potpuno neverovatan način, pod prvo privatnim angažmanima i vizijama, a potom uključivanjima velikih sistema, kao što je te Zvezde Granda, šta god komisiju su napravili prevagu upravo u ovoj priči o kojoj pričamo, jer su institucionalizovali pristup bavljenju show-bizom i digli ga na jedan nivo koji se neko možda dopada i ne dopada, to možemo pričamo sociološki o tome, međutim u ovim krajnjim brojevima to je sigurno napravilo razliku. Ali pre svega, sve priče o produkciji. Problem hrvatske muzike ili glazbe danas je nedostatak dobrih autora. I taj problem traje već dugo godina i onda dolazimo do priče o tome da su po meni i dalje najveći i najblagorodniji autori, ovi koji su u već jako zrelim godinama, kao što je Tonči Huljić. Imamo situaciju da, po meni, njegova žena Vjekoslava možda i dalje jedan od najboljih tekstopisaca u Hrvatskoj. Ja prosto ne vidim u tim nekim, bar ne prepoznajem ja, a često sam u Hrvatskoj, ne prepoznajem autorski trag u kontinuitetu. Da, izađe neko sa pesmom 2, 3, ali ne vidim, ja prosto nisam uspeo da izdvojim. Buljan je obećavao, međutim, mislim, ajde da ne pričamo o imenima, prosto mislim da je prednost bila autorska, pre svega srpske muzike, mnogo pre nego produkcijska. Drugu temu, malo zanimljivu, mislim, zašto u našem narodu uopšte postoji svest da muzika treba da bude besplatna? Ko je to uradio tako da ljudi kažu, aj, skinut ću ovo s telefona, skinut ću s bilo čega, čuću, važno mi je samo da ne moram da platim to. Kako to tumačiš? To je krucijalno pitanje, ali ljudi nemaju svest da muzičar treba da bude plaćen. Možda u kafani pa da mu se zakači. Da je to iskonski ispravno, da muzika treba bude, ali treba i energija da bude besplatna. I to isto rani.
Razumiješ šta ti pričam? Tako je, muzika je jednaka energija kao struje. U konceptu, u kom bi energija bila dostupna iz etra, onda bi muzika po istom osnovu trebala da bude dostupna iz etra, a reparirano bi bilo na neki način koji tek treba da se izmisli. Da. Koji? Ali ja nemam ništa protiv tog koncepta, ali taj koncept mora bude deo šire slike. Tako. U ovom sistemu u kojem živimo, apsolutno je važno objasniti ljudima da besplatno korišćenje muzike, a da to autor nije dozvolio, je potpuno isto kao da mu uđete u stan i iznesete po volji televizor ili ono kao kuhinju ili šta god vam prvo padne pod ruku. Dakle, potpuno je isto da se radi o vlasništvu, dakle o imovini. Ja sam isto kao i ti bio u prilici da stvorim neko delo i sutradan da se ona nađe na društvenim mrežama ili već piratskim kanalima, tako kao da sam ga napravio za džabe, da bi ga podelio svima. Ja to kažem, to bi bilo isto kao kad bi pekar došao, napravio celu noć kifle ili burek i izneo ovako i kaže, ajmo sad svi da to pojedemo. Ne, izneo da se ohladio ljudi u vremenu odbili, znaš. Ali nelogično, negde te profesije, mislim, ipak mora da se poštuju. Evo, to je sad, mislim, pitanje, prelazimo na pitanje o digitali koje ja mislim da je sad suštinski bitno za sve. Pa jeste, znaš šta, digitalija je donela jedno novo svetlo. Digitalija je donela nešto drugačiji pristup u celoj muzičkoj industriji. Ja se sećam da... Ali i priliku da bude besplatno sve. Da, 90. godina, pa nije sve besplatno. 90. godina je postojala jedna grupa autora koja se nije snašla, izvođača koja se nije snašla u tim 90. godinama, koje su bili jako dobro etablirani u 80. godinama i onda su čekali to digitalno doba jer samo to pa će sad oni da eksplodiraju ponovo. Međutim, desilo se potpuno nešto suprotno od svega toga. Oni su ostali na nivou na kome jesu ostali i sad da ne navodim ja sve razloge, jer će ispasti da sam ja klasičan industrijski moljac, koji samo hvali industriju i traži, tako je, koji samo traži da industrija bude ta, a da nema tu neke inicijative. 90% ljudi koji su u stvari u našoj industriji, oni su samostalna delatnost, tako? To su pojedinci koji se bave time. I pre nekoliko godina ja sam učestvovao na jednom seminaru u kome su određeni ljudi sa pozicija ekonomskog fakulteta, pravnog fakulteta analizirali 1026 preduzeća u kreativnoj industriji. Kada se završilo predavanje, ja sam podigao ruku, pošto je bilo pitanje, jer ima neko što pita, ja kažem, izvinite, molim vas, evo mi se nalazimo sad u Privrednoj komori, a na 150 metara odavde postoji udruženje koje se zove Sokoj, koje kaže da ima 12.000 članova. Gde su ti ljudi u ovoj vašoj studiji, gde su izvođači, gde su producenti, gde su svi ostali koji su deo muzičke industrije i gde mi otprilike imamo neki, po mojoj blagoj proceni, nekih 50.000 ljudi koji žive od muzike u ovoj zemlji. I puta članovi porodica i dolaziš do 150-200.000 minimalno. Tako je. I onda je postojao jednostavno jedan okvir koji je država prepoznala i krenulo se u određenom pravcu. To ide u jako dobrom pravcu po meni, malo sporo, ali ide u dobrom pravcu i moram da priznam da i ova inicijativa o kojoj smo malo pre pričali upravo to. Kako je tvoja bila vizija kada si sedeo u tim organima upravljanja Sokoja i u svim ostalima, da li je to nešto što opterećuje ljude da budu u sistemu ili umetnici i dalje vole da budu svoji? Vole da budu svoji, međutim, dobro si krenuo tu priču o digitalizaciji i lepo si objasnio taj moment čekanja određene generacije i sam spadam u tu generaciju koja je uskraćena za dobar deo autorskih prava, prosto što se uruši, pritom smo još mi bili na ratom obuhvaćenom terenu, što je dodatno samo po sebi bilo dovoljno da se to potpuno razvali i da se čeka jako dugo da se sistem uspostavi. 90-ih nisu ništa ni plaćali. Tako je, nije niko ništa ni plaćao i to je faktički, pa ja uvek kažem da je nabaveštaj nekog pristojnog ali nabaveštaj pristojnog života od autorskog rada i to pod uslovom da si baš bio vredan svih tih prethodnih godina je počinje možda negde 2009. 10. godine nabaveštaj, možemo reći da sada to, ne mogu reći nikad na zadovoljavajući nivou, ali možemo reći na vrlo, vrlo čak neočekivano dobrom nivou u odnosu na to kako je to išlo traljavo. Dovelo se dosta stvari u red, znaš sam, posljednjih, pa ajde recimo 10 godina,
Idu nam i stvari na ruku, zakoni koje je Evropska unija donela i koje su na kraju krajeva na svetskom nivou, ali se prelaze od regiona do regiona. Konkretno mi se ugledamo na te pozitivne zakone koje donose EU od 2019. godine. Recimo do 2019. jako teško sam mogao da izađem na kraj sa neovlašćenim kaverovanjem svojih pesama. Jako teško. Danas je to puno lakše. Danas bukvalno angažuješ ekipu da to radi, pošto mene to mrzi realno da radim. Ti strajkuješ, oboriš neki sajt koji pusti. Mislim, dobro, ljudi ljudi koji za tebe... Nađeš ekipu koja to radi za tebe, daš im svoj fiš, dakle, za gledalce da objasnim, to je spisak dela za koje si ti prijavljen kao autor. To je savršeno dovoljno YouTube-u kao dokaz da ukoliko ti izneseš primedbu u vidu neovlašćenog nečijeg izvođenja tvoje pesme, da oni strajkuju A tu čekaj, pesmu, za tebi kao autoru nije okej da oni to izvode, ali da ti plate za to što izvode. Naravno da jeste, ali postoji ta mogućnost, ali nekako retko ko, da kažem niko, do pre 6-7 meseci se nije uopšte angažovao da te nađe, da te pita da li on to nešto može. Ljudi su na kraju krajeva mnogi podrazumevali da i dalje to mogu. Nije niko išao... Da je besplatno. A niko nije išao ulicom i napisao ljudi od 2019. to ne možete, sad je to formalizovano kroz određene zakone i sad to ne možete više raditi. Niko nije tim ljudima nije objasnio. Ja kažem, uvijek postoji lakši i teži način da nešto naučiš. Sad smo upravo, u stvari ja sad u toj nekoj fazi i ta ekipa koja to radi za mene, bukvalno svakodnevno mi prijavljuju i sad viš kako sada se osvešćuje to preko noći bukvalno i sad ljudi sve više. Naravno, zovu da pitaju da li nešto mogu uopšte, tvoja dobra volja, da, kako ćeš i pod kojim uslovima nekom to dozvoliti. A kaži mi tvoje iskustva sa samom naplatom sa YouTube-a ili digitalnih servisa, kako su? Pa evo, to je isto nešto što je krenulo, to je malo duža priča, kako je koja organizacija pravila ugovore sa tim kućama i sa digitalnim servisima, postoje još stvari koje nisu završene, Facebook nije ni rešen. Recimo, govorim s aspekta Sokoja. I mnoge stvari se u stvari svaki dan, da kažemo i gledalcima, svaki dan se menjaju određena pravila. Pravila samog YouTube-a se menjaju i ona... Zato što se vrši pritisak, jednostavno se vrši politički pritisak preko evropskih institucija, da oni moraju da počnu da vode računa više o autorima i da se ta naknada koju ipak oni ozbiljni novac naplaćuju preko gledanja vaših autorskih dela. Ono što dolazi autorima je u krajnjoj cifri par procenata na kraju, što je tužno. Znaš. Misliš da oni se ne prikazuju kao emiteri? YouTube ne plaća što emituje tvoju muziku. Oni vrše određenu naplatu kroz marketing. Jednostavno kad vidite one reklame koje idu kroz ovo, oni naplaćuju toga i to su basnoslovni novci na kraju godine, jer možemo da vidimo izvrštaj Google-a. Ali YouTube emituje muziku Brianu kao što emituje RTS. Zašto RTS mora plaća, zato što je druga vrsta iskorišćavanja dela. Druga vrsta, po meni je to ista vrsta, emituje se delo i sluša se delo, zato možda se tehnički zove druga vrsta, ali realno nije. Zato što YouTube ima određena svoja pravila i sad Evropska komisija im je dala... Ima veliku vrstu zaštite od nekoga. Ne, Evropska komisija im je dala u poslednje vreme, to je čak trebalo da se desi 1.1. ove godine, međutim oni su to zbog COVID-a prolongirali sve, ali su zato počeli da plaćaju ozbiljne kazne određenim nacionalnim društvima koji su počeli da ih tuže zbog toga. Pa Gema i francusko društvo, boga mi i još neka društva su krenula sad u tužbe i sad je krenuo opšti haos u stvari u Google-u zato što su shvatili da će na osnovu tih sudskih presuda, jer je to opet evropsko tržište, da sudovi mogu da iskopiraju. Ako su platili Gemi 2 milijarde evra, pa su platili presedan jedan je dovoljan da postane praksa. Tako je. I to su sad neke sudske prakse koje će dovesti YouTube do toga, a samim tim će i naši domaći autori u bliskoj budućnosti osetiti benefit svega toga, jer jednostavno YouTube će morati da počne da plaća to na pravičan način. Ili pravičniji nego do sada, da tako kažem. I u toj situaciji, kad se to izdešava, meni apsolutno više nije potrebno da imamo ovu ekipu koja će nešto, to će engine da radi. I tu nema potrebe nikoga ti da angažuje za to. Sada ovo su još uvijek, ja kažem, prelazni periodi. Oni traju, pogotovo za nas, predugo. Naravno, kao i sve na svetu, prvo dođe tamo gde se velika lova vrti, dakle, gde je veliki broj korisnika, gde su bogati korisnici, dakle, zapad.
onda je to kod nas kasnilo neki 5-6 godina i onda ceo taj sistem kasni, ali je pokrenut i sad smo mi još uvek u tom nekom vakumu, ali u vakumu je i taj američki autor isto, on ima neki malo drugačiji sistem. Tamo u stvari velike rođene kolege, dakle veliki publisherski sistemi imaju faktički engine koji prate svoj repertoar i koji rade po principu da im se doakati i što neki rade pa izmene par ključnih momenata u algoritmu, u stvari znaju kako im radi algoritam pa upravo idu u kontra, recesivno da zavaraju algoritam, ali sve će manje moći da iko vara taj algoritam, to je prosto činjenica. Dakle, ide se u tom, s jedne strane, ja uvijek kažem, koliko mi se dopada sa strane autorske zaštite koje s tim dobio, toliko me užasava kao čoveka, kao nekoga ko planetu zamišlja drugačije od pravca u kom ovaj svet ide. Da. Misliš na tu vrstu robotizacije zapravo. A sad kad smo već kod teh tehnike i tehnologije, koje definitivno je ozbiljno ušla u muzičku industriju, svedoci smo da, ne bih nikoga da navodim poimenično, ali kroz YouTube imamo određeni broj ljudi koji imaju nenormalne broj pregleda na YouTube-u koji u stvari nije pravi i nije onaj koji je ekvivalentan tržišnoj vrednosti tih izvođača, da to tako kažem. A kako ti vidiš taj deo, koliko to tebi donosi, jer ja znam da tvoji pregledi, tvoji izvođači, tvoji ljudi s kojima ti radiš imaju realne preglede. Šta se dešava sa ovim ostalima, koliko oni ruše tržište, kakvo je tu viđenje stvari, da li kroz taj neki vid, neke opet borbe, može da se pročisti taj deo priče? Ja mislim da postoje stvari koje treba prosto pustiti. Da. U smislu da ja sam apsolutno protiv bilo kakvih sistemskih zabrana nečijeg stvaralaštva ili sad ulazimo u to, dakle, to o čemu ti pričaš je, dakle, ja uzmem i uložim 6-7 hiljada u poznate sisteme kako boostovati interesovanje za svoj kontent koji stavljaš na YouTube ili bilo gde, ali konkretno pričamo o YouTube-u i tu je, što se kaže, najstarija prašuma. I to je nam svima jasno kako to funkcioniše i ja nemam ništa protiv toga da oni založe kuću da bi uložili u preglede. Stvarno nemam ništa protiv toga. To jeste u jednom vremenskom periodu zavaralo pre svega mlađu populaciju. Onda sam ja rekao, super, imate po 70-80 miliona pregleda, uopšte me ne interesuje koliko je toga real, koliko je boostovano, nego me samo interesuje, pošto i kad im uđeš pošto ti sad možeš sve da isproveravaš statistički, kad uđeš u populacije koje su tome naklonjene, ti vidiš da tamo često je demografski pristup, jel? I demografski pristup, ali imaš ono kao age kategoriji, budu 12 do 15, ono u 40 i nešto posto, razumiješ? I onda ja kažem, da li ste razmišljali da vam roditelji dovode vaše konzumente na nastupe, pošto oni sami teško da mogu da stignu. Naravno, bio sam malo i maliciozan u tome, ali na kraju ne treba se ti meni baviti. Sve to negde u nekom vremenu napravilo svoj rezultat. Ceo taj sistem kod nas, regionalni, koji, da ne pominjemo izvođače, manje više svi ih znamo, mnogi od njih su sami autori svojih dela, koje i sami izvode, dakle kao neki novi vid nekog kantautorskog postojanja. Na kraju krajeva oni su uspeli da dođu do tih mesta gde se izvodi ta muzika, da imaju vrlo posvećene nastupe, ali su funkcionisali po principu američke košarke, kao hit and run, znaš, i to je možda potrajalo predugo i onda kad je krenula korona, desilo se nešto što sam ja rekao u startu da će se desiti i mnogi su rekli da nema šanse. A šta se desilo? Desilo se da u trenutku zatvaranja ljudi po kućama, zbog mera koje su bile aktualne, ne samo kod nas, nego generalno svuda po svetu, desio se jedan proces da su ljudi počeli da slušaju muziku. Kad kažem slušaju, stvarno da slušaju. Da razume o čemu se tu radi u tekstu. Da iznalaze pesme koje su snimljene pre 10-15 godina, da su potpuno ih otkrivali kao nove. Pardon. I onda prosto
shvate da su izlazeći u klubove, oni pevali neke refrene Koji su o kojima ne znaju razumeli. o čemu se radi. Dakle, ta neki vid konzumiranja, mehaničkog konzumiranja muzike je prosto devastiran u ovom trenutku kad te je prosto vreme i okolnosti nateralo da misliš negde, znaš, da si okrenut sebi. I u tom celom nastupu dolazi ta priča o digitalnim platformama gde ljudi po samom principu pristupnosti svemu, sve nam je dostupno, razumeš, i ljudi su počeli da prosto oni igraju karte kuće, razumeš, i puste, ne znam, Peru, Đoku, Lazu, Miku, nebitno je šta, to je dovoljno potrelo da su ljudi počeli da istražuju i ne samo oko muzike, nego oko svega šta im se dešava. Ako postoji, a ja duboko verujem da postoje planeri naših putanja civilizacijskih, to im je najveći autogol koji su napravili. Da. Kad ti daš slobodno vreme... To je ta demokratizacija u muzici, da svako može bude autor. Ma ne, Đuro, sve staje u jednu rečenicu. Ako te neko ugura godinama i decenijama u sistem da jedeš da bi radio i da radiš da bi jeo, ti apsolutno nemaš vremena ni za šta izvan tog prostora. Ali ako ti neko pošalje platu kući i kaže radi od kuće, to je napravilo i ovu rezultantu o kojoj sad pričam. Da su ljudi dobili slobodno vreme. Slobodno vreme je neophodan deo sazrevanja, spoznaje samog sebe i svetu u kom živiš. Tako da se vratimo na muziku, jer ću zalutati u potpuno drugu priču, a volim da lutam u tu priču. Da se vratimo na muziku. Ispravna je to priča, samo što je ovo muzici. Tako je, desilo se da su ljudi počeli opet da slušaju muziku. Da. Što je osnovna suština muzike jeste da imaju interakciju s tom muzikom. Pričali smo malo pre u off-u o tome koliko je važna ta komunikacija između izvođača i publike, da nikakvi live koncepti preko digitalija, streaminga, super je to ako ne može drugačije, okej, ali ja ću uvijek postaviti pitanje ko je to rekao da ne može drugačije? Ko nas to tera da je ovo jedini izbor i zašto? Dakle, živa reč, zagrljaj, komunikacija između samog izvođača i izvođač traži feedback od publike, inače nije ni 30% onoga što može. To je prosto tako. Samo je bitno da se uvijek setimo da smo ljudi i da funkcionišemo na tom nivou. Ja mislim da se ta cela stvar normalizuje i da vreme koje je pred nama upravo donosi vraćanje na tu jednu verovatno kratak, ja ću reći sad kratak period, iako me ljudi verovatno neće razumeti, ali u roku od 6 do 8 meseci se očekuje da potpuno se normalizuje celo stanje, jer vidimo prema tim velikim sistemima svetskim da već... Turoperaterima gledaš. Turoperaterima, tako je, i svemu ja sam po tome rukovodio isto. Prema svemu tome u našoj industriji. Interesantno je, samo ću reći jedan podatak, kad smo kod ove prethodne teme bili, da najveći broj fake pregleda koje je evidentirano u Evropi dolazi iz Austrije. Da li to ima veze sa određenim firmama iz regiona koje su registrovale svoje podružnice tamo, ne znamo, ali je to interesantno i šokantno bilo za celu muzičku industriju da je iz Austrije najveći broj... Možda i sa određenim agregatorima. Agregatorima koji imaju registrovane firme u Austriji, tako je. Tako da je Austrija označena kao tamni vilajet u ovom trenutku piraterije na YouTube-u i na društvenim mrežama, ali zaboravimo sad tu temu. Kako zovu Austrijance Nemci? Balkanische Deutsch. Tako da je to vrlo jasno. Tako da je to, mada tamo ima dosta naših ljudi koji konzumiraju ozbiljnu količinu muzike domaće. Ja znam da su neke naše firme svoje vremeno i 90-ih imali svoje preduzeće tamo koje su distribuirale i prodavnice i sve ostalo. Bio sam i po Beču i po ostalim... Ti si vidio u Beču da to je grad u kojem ti apsolutno ne treba znanje ni jednog jezika srpskog. To je stvarno živi onu poslovicu govori srpski da ti ceo svet razume. Ja sam nebrojeno puta bio tamo, imamo i neki prijatelje i kumova tamo i tako dalje. I stvarno, svaki put krenem nešto na engleskom ili te prepoznaje pa kažu, Đežba, pričaj srpski, šta? Znaš, tako da, čak i neka statistika kaže da je naših ljudi skoro 300.000 ljudi s ovih prostora, samo u Beču, dakle, tako da je to potpuno jasno, to je još uvijek grad koji školuje ljude s ovih prostora besplatno po zakonima bivše monarhije. I sa Nemačkom i dalje imamo istu tu stvar.
Ne znam da li znaš. I Ne znam, za Austriju znam baš da još uvijek važi ta, mada su rekli da će to trajati 100 godina, međutim, tih 100 godina je prošlo, ali i dalje se ti zakoni tako sprovode. Jasno. Možda bi bilo lepo da i Braj kaže nešto o ovome što je počela ta inicijativa da se napravi preko Privredne komore i drugih mogućnosti da se napravi neka vrsta podzakonskog akta da se i mobilni telefoni ponovo nađu kao specijalno, kako što kaže. Mislim da je Braja bio uključen baš u tom trenutku. Ja sam balansirao, s jedne strane štiteći naše interese, s druge strane je u to vreme... Ovo je najveći emiter muzike trenutno, to po svim čak 75% se sluša muzika prema po ovim zadnjim istraživanjama. Ali to nema veze sa faktičkim medijem kao, kako bi ti rekao, jedna je priča o hardverskom delu te priče, a druga deo je softverski. Dakle, ovo što smo mi do sada pričali se govori sa aplikacijama i uopšte sistemima koji su ali sam telefon bi morao da ostavi neki novac koji bi autoru trebalo da dođe. Ali taj naš IT lobby u Srbiji, koji inače i u svetu jedan od dva najmoćnija i daleko prevazilaze moć država, pa čak i čitavih regiona po novcu koji stvaraju. O tome smo pričali, ja sam u startu rekao... Ali posebnu naknadu plaćaju u svetu IT kompanije. Plaćaju i sad interesantna jedna stvar, sad kad da se ne dovežem na celu... To se na uzu bi trebalo da se reguliše, međutim mi smo imali strašne otpore, seća se Rođe, zajedno smo u tome učestvovali, stravične otpore smo imali, država je štitila i ovde određene sektore, bukvalno ne samo pojedince, nego sektor. Zato što je to bio najveći rastući sektor u posljednjih nekoliko godina po pitanju. Jeste. Međutim, interesantno je da sada u ovom trenutku imamo prisustvo velikih svetskih korporacija koje su otvorile svoje firme direktno, da ih ne nabrajam, da ne bude reklame, ali svi ti proizvođači IT opreme su krenuli da dolaze sami, a oni to već plaćaju u Evropi. Mislim da je ovo pravi trenutak da upravo preko svih ovih institucija izvršimo neku vrstu pritiska svi zajedno da bi se i taj sektor čak se izračuna da to nisu ni malo male pare u budžetu, recimo Sokoja godišnje bi to bilo čak možda trećina. Ne uđu mobilni telefoni. Kao može kompjuter ili ne može mobilni. Kako danas su mobilni kompjuteri. Mislim, ja znam po sebi da ranije sam možda na 3-4 godine, ja sam veliki Apple fan, realno, mada sve manje shvatam da im možda ne bi trebalo, budem toliko veliki fan baš toga, ali ne veze, ajde i menjao sam recimo na 3-4 godine, što je savršeno dobar promer u odnosu na taj sistem. Sad mi ne pada na pamet po 5-6 godina. Zašto? Zato što ga prosto ne hvatam u ruke na način kako sam ranije ga koristio i isto se odnosi na pedove i na sve te druge propratne delove te tehnologije, nego se sve na kraju svojelo na poprilično porasle ekrane mobilnih telefona koji su toliko porasli da prosto su isključili. Kompjuteri. Tako je. Tako da onda ako ide na kompjutere, a ne ide na mobilne, onda je to jedna onako vrlo maliciozna poruka od tog sektora. Da, to će sigurno morati da rešava uskoro. A kaži mi, ti bi zapravo sad mogu da si zapravo i u penziju, da kažeš, neću da radi više ništa. Čovjek je tek u naponu stvari. Znam da jeste, nego namjerno ću da mu kažem da ne bi morao da radi ništa i da mu se slivaju pa iskreno da budem i ne moram, nije da bi mogao, nego ja jesam u toj poziciji, iskreno. Ali ne nameravam još to da razočaram oponente, ne nameravam se. Zato što ljudi misle, znaš, da su muzičari, da su ljudi kompozitori, tekstopisci, da su u principu cvrčci, kao iz basne Cvrčak i mrav. A zapravo mi smo svi mravi. Mi smo više mravi nego cvrčci. A sad smo mravi, da. Ja se ne slažem s tim duboko. Gledajući ovih dana sve ove reklame i brojke koje izlaze iz filmske industrije, koja je doživjela određeni procvat upravo zbog ove pandemije i svega ostalog, snimanje raznih serija, domaćih filmova i tako dalje. Broj gledalaca u bioskopima vezano za domaću produkciju baš filmova i svega ostalog. Znam da si ti učestvovao u dosta tih nekih... Pomalo, nisam puno, ali imam u serijama. Dosta te filmske muzike i serijske muzike. Meni se ipak čini da muzička industrija nije toliko bila pala kao što je pala možda u jednom trenutku ta domaća filmska produkcija.
Sad se ona vraća na jedan određeni način. A to je sad, mislim, da neka malo druga priča, da to valje da ne ulazimo. Meni se jako ajde dopada, da konstatujemo da je dobra stvar, da je dobra stvar, da imamo sve više odličnih serija, dakle, koje prate neke standarde evropske i svetske produkcije. Tako je. I to prepoznajemo i publika to prepoznaje i voli to da gleda. I meni je drago da taj sektor koji je bio skoro uništen. Ja sam znao da kažem da su glumci i pevači bez para. Drago mi je da se to menja u korist cele industrije i vidimo da... Pa zato što u sreće da traje ovaj rat digitalnih operatera, pa se to tako dešava. Ali s druge strane ti vidiš... Ne bih rekao da je samo to. Ali ne, ali vidi, Hollywood se bukvalno pritajio, ja kažem raspao. Da. Oni veliki sistemi su preuzeli. Bukvalno. Ali vidi, veliki sistemi su preuzeli. A kod nas je procvat. Sad, meni je drago, zašto sam spomenuo to sve? Meni je drago zato što mi jako puno muzike, uslovno rečeno, sad moram da kažem, prodajemo. Ne prodajemo, nego te sve produkcije, sve više i više muzike konzumiraju legalne muzike, javljaju se za prava i negde sve zajedno to ide u jednom jako dobrom pravcu. Tako je. Kako je tvoje iskustvo sad oko svega toga? Pa odlično, to je nešto što je jedan segment koji ja već par godina nazad onako razmišljam o tome i mislim da ću se uključivati u to upravo iz razloga što sam malo pre rekao da ne moram da više jurim hitove i čuda, mislim, volim to da radim i verovatno ću uvek voleti da sednem i da napišem dobru pesmu i da se nadam njenom velikom uspehu. Ja se uvek samo na to ložim, na taj uspeh i na rezultat koji to nešto pravi. Međutim, ako pričamo o matematici i o mravima, a ne o cvrčcima, serije su recimo meni jako, jako interesantne, jer kad staviš na papir... Tu dobro zaradiš, da. Da, daleko bolje nego. Pričamo bez rukavice, ili tako? Tako je, naravno. Daleko bolje od filma, daleko bolje od bilo kakvog albuma u ovom trenutku. Dakle, jedna gledana serija strašno dobar rezultat pravi, da ne pričamo o tome dokle dobaci to neko muzičko delo iz jedne gledane serije, ono je uvek puta 6, imali smo iz takvih primjera X, kad se neka numera izdvoji iz filma ili dakle kad ti imaš taj audio-vizualni doživljaj, to neko ide strašno brže i dobaci dalje. Tako da je to interesantno i po osnovu priželjkivanja uspeha, a i finansijski postaje sve više privlačno i meni lično, kažem, i da ću sigurno razmišljati u pravcu angažmana mislim da je to jako dobro za serijsku muziku. Mislim da je to jako dobar primjer nečega što je opet stiglo sa zapada, moram da kažem tako, jer smo mi godinama imali priliku da uvozimo izdanja koja su u stvari soundtrack, jel tako? Tako je. Tako da ovdje još uvijek ne postoji ta vrsta tradicije, ali žive te pesme kroz sve digitalne servise i mnogo su više doživele uspeha nego jedan drugi singl, ako mogu tako kažem, pojedinačnog albuma, odnosno singl sa pojedinačnog albuma određenih zvezda. Da ne postoje adekvatni odgovori, postoje naravno, ali prosto ja kad pričam i sa kolegama svojim nekim, kad baš na ove teme, ja kažem, ljudi, tebi tamo 10 sekundi šuma u seriji koji se isto podvodi pod soundtrack, a ja ga zovem 10 sekundi šuma. Dakle, neke lažne tenzije ili kako god, donese novca kao neka tvoja hit pesma. Ljudi, morate i o tome da razmišljate. Tako da, meni je žao što se onaj najtalentovaniji deo naše struke baš nešto nije previše tamo, nisu ni zvali, nego to ima izgleda neke svoje klanove, kako se to... Sve manje i manje, ja bih rekao, pošto se produkcija širi, pošto postoji sad niz kuća koje snimaju te serije, onda su, mislim da je na taj način, kad smo dobili konkurenciju, malo pre Đura spomenuo jedan animozitet, dva velika sistema. Željko se najviše od naših kolega, ali on je odavno imao
neku želju da u to se involvira, još od vremena one Ivkove slave, i tako dalje. I Željko tu vrlo uspešan i na kraju krajeva pokazuje na neki način i drugim autorima da je to vrlo privlačno. Misliš na Joksimović? Naravno, na Joksimović. Šta sam te, pa evo, već smo stigli, brzo smo stigli do kraja emisije, a tek smo, ono što kaže, ti si sagovoran koji bi lako mogo i u 2-3 emisije. Mogu ja da postavim jedno važno pitanje? Može, naravno. Koja bi bila tvoja želja, s jedne strane, a s druge strane preporuka mladim kolegama u kom pravcu da krenu kada kreću u ovaj deo posla? Pa, ja uvek kažem da... Znači, želja i preporuka. Da. Pa prvo moraju da shvate da ne smiju da krenu sa pričom o tome, dakle, prvo moraju jako dugo da budu čvrsti, da bi imali pravo da postanu mravi. To je dobra teorija. To je jako bitno. Šta to u prevodu da narod koji ovo bude gledao razume? Dakle, ljudi, ne smete da radite nešto zbog para, nego novac mora da bude posljedica vaše ljubavi i volje, na kraju krajeva talenta i znanja, ili pre svega talenta i znanja u ovome. Morate od srca da radite, da verujete svojim instinktima, da pratite svoje vizije, da ne osluškujete previše šta vam kaže. Ja sam sve to doživljavao, naravno i svi mi. Neće ti to niko slušati, te fore, pa se desi potpuno suprotno, zato što moć te energije i tvog nekog naboja, pogotovo kad si u tim mladim godinama i željem dokazivanja, naravno da je to daleko jače od bilo čijeg ukaza da to nešto je dobro ili nije. Prosto, to je osnovna stvar koju svima kažem, nemojte da trošite unapred pare koje ćete eventualno zaraditi od ove pesme, nego prosto, jer i to je ključna rečenica, dakle, ceo sistem je da trošiš pare koje nemaš na stvari koje ti ne trebaju. Pa baš to nemojte da radite. Dakle, prvo skočite pa recite hop, verujte u sebe, ulažite u svoje znanje. Dakle, slušajte, da bi pravio muziku moraš slušaš mnogo muzike. Tako je. Ja bi na kraju samo još dodao jednu stvar. Ovo je naravno emisija Muzička industrija koju smo priveli kraju, ali tu smo pričali o tebi kao kompozitoru, kao tekstopistu smo manje pričali, ali to bi već mora bude literarna industrija ili književna industrija, nešto gde ja smatram da je tvoje mesto veoma, veoma visoko u tom potpuno jednom drugom žanru, ali to bi već trebalo potpuno druga emisija i potpuno druga vrsta analize, jer je to takođe ogromno područje kao što je ovo muzičko, o kome se takođe malo zna šta se dešava iza. U svakom slučaju, evo, Rođe još za kraj nešto ne kaže i ti možda kažeš nešto što nisi rekao, a možda je važno, a mi te nismo pitali. Pa vidi, kažem, šta je važno? Važno je da ostanemo mudri, da imamo vere u sebe, vere u Boga, kako god ko doživljava. Ja lično doživljavam kao jednu nadenergiju i kao zbir svih energija univerzuma, ili kako god, da ne ulazimo u to, ne volim nikada previše o tome pričam, jer na nesvesnom nivou povrediš osjećaja nekih ljudi da to uopšte ti nije bila namera. To je ipak božanski da... Tako je, to je prosto ljudi, morate da verujete u dobro i da budete optimisti. To je moja univerzalna poruka uvek. Dakle, ne dozvolite da vas plaše, zastrašuju bilo čim, bilo kada, bilo zbog čega. Samo znajte da loša energija koju ti emituješ, ona hrani te entitete koji vas iznova plaše i muče, tako da ne plašite se. Evo, i Rođe, ti se puno zahvaljujemo što si bio gost. Zahvaljujemo ti se, naravno, hvala ti puno na ovome. Ja ću samo da dodam još dve možda rečenice, a to je da upravo to što si sad rekao je tebe dovelo do uspeha. I svakog čoveka na ovoj planeti, koliko god da je bio dobar autor i dobar izvođač, je ta ideja dovela na pijedestal onoga čime se bave i zato jesu poznati popularni. Brajo, hvala ti još jednom. Hvala vama, hvala tebi na lepim rečima, hvala tebi na pozivu, hvala ljudima koji gledaju i slažu se ili ne slažu sa nama, ali na kraju krajeva sve bude onako kako i treba da bude. Gostom je bio Dragan Brajović Braja, gledali ste emisiju Muzička industrija, hvala puno.